Gospodine predsjedniče, krenula jedna godina koja će biti karakteristična i veoma interesantna. U ostalom, u ovih vaših 13 godina sve su bile za sebe karakteristične i drugačije jedna od druge. Međutim, ne samo zbog izbora, već i zbog nastojanja Srbije da uđe u Evropsku uniju, mnogo toga će biti drugačije, ja bih rekao, zahtevnije. Ovaj razgovor u svojoj osnovi, pored ostalog, ima za cilj upravo i to. Da čujemo kako će lokalne samouprave doživljavati i nastojati da budu blizu, da tako kažem, Evropske unije. No, pre nego krenemo u sve to, ja ću vas pitati ono što je u ovom trenutku aktuelno, odnosno značajno, a tiče se prvog meseca i ovo desetak dana drugog meseca. Opština je kao jedna velika kuća privredna. Kako poslujete? Kao što smo poslovali u 2015. godini, nastavljamo i 2016. poprilično dobro, dakle, likvidni smo, nemamo nikakvih obaveza prema izvođačima radova ili prema našim korisnicima, sve je isplaćeno na vreme. Pripremili smo rebalans budžeta i raspodelit ćemo nekih preko 170 miliona dinara na korisnike, od toga najveći deo na Direkciju za izgradnju grada. Januar mesec koji je uvek najmirniji mesec što se tiče prihoda je sasvim solidan od idealnih prihoda, znači ako uzmete 12 meseci i podelite 100 sa 12, to je negde 8,33, mi smo preko 7% ostvarili prihode. Tako da sam siguran da će se prihodi na nivou 12-mesečnih, odnosno za svih 12 meseci ostvariti na nivou idealnih čak i više. S obzirom da se menjaju neke propisi što se tiče poreskog sistema i tako dalje, kakva su ubiranja sa terena, da tako kažem, a kako se država ponaša? Poreski prihodi su najizdašniji i najveći deo prihoda u budžetu lokalne samouprave. Dakle, normalni su u toku januara, uvek imate, kažem, januar neki tihi mesec kad svi pokušavaju da isplate što je moguće više obaveza u decembru, da u januaru samo malo prežive, ali kažemo mi u tom januaru smo dobro poslovali, to je najava da će u narednim mesecima biti bolje. Sad što se tiče države, sve najave koje idu prema lokalnim samoupravama nisu dobre, ja bih rekao čak grozne. Ne shvataju oni život u lokalnim samoupravama, misle da se živi u kabinetima u Beogradu, ne, živi se u lokalnim samoupravama, u mesnim zajednicama, tu se odvija sav život. I sport, i kultura, i mediji, i nevladine organizacije, i zaposlenja, sve se odvija na nivou lokalne samouprave. I najava smanjenja zarada, najava i pretnja obustavom transfera, smanjenjem troškova, autistično ponašanje ministarstva finansije, uopšte ne stoji na dobro. Vi i ja smo o tom razgovarali, stalna konferencija gradova je imala svoj stav, nalet takođe. Nije mi to tema i o tome nećemo, ali samo da konstatujete da se nadamo da 2017. neće biti takvo, što se tiče finansiranja. Pa, ne znam, vidjet ćemo, dakle, ostali su gluvi na zahteve naše, dakle, mi smo sagradili bazen, kako da zaposlimo ljudi. Mi smo sagradili bazen kako da održavamo objekat. Mi imamo manjak ljudi u lokalnom samoupravi, u komunalcu, u direkciji, u vodovodu. Ne daju zapošljavanje. Dakle, jedan autizam, pre svega Ministarstva finansije i Ministarstva za lokalnom samoupravi, po mene su to najslabije karike, ti ministri.